Mnoge devojčice maštaju o tome da postanu balerine i na sceni izvode najsavršenije piruete. Život nas često odvede na sasvim drugu stranu i želje postaju samo nedosanjani snovi. Ipak, na Božidarcu taj san konačno možete da ostvarite i to u poznim godinama. Svakog četvrtka, tačno u podne, seniori stariji od 60 godina imaju priliku da besplatno uplove u svet baleta i plešu sa strašću koja ne poznaje granice. Zovem se Nevenka Pančić, imam 68 godina. Da li ste nekada igrali balet? Ne, balet je moja velika želja iz detinjstva. A kako je reagovala vaša porodica kad ste rekli da ćete upisati radionicu baleta? Šta mislite kako su reagovali? Pa smejali su se. Kaže, ti ćeš ovim godinama da igraš balet? Rekao, da, nikad nije kasno da ostvarim svoj san. Neka se smeju, ja uživam. A da li je teško izvođenje baletskih pokreta? Teže je nego što sam mislila. Kad gledamo balet, to sve izgleda jako lako. Međutim, nije, ali je zadovoljstvo veliko. Ja sam oduševljena s ovim gospođama, damama, jer videli ste, samo su gospođe i dame, koje dolaze ovde, koje toliko vole, žele, hoće da nauče. Naravno, one su, kada smo imali prvi čas, bile malo uplašene da li će one to moći, pogotovo kada pričamo o nekim vežbama, baletskim vežbama. Onda su one shvatile da to nisu teške vežbe, da su to vežbe i stezanje koje svi mi baletski igrači radimo svakoga dana. Ja sam Radmila Stalevski, 73 godine. Da li ste nekad igrali balet? Ne, nisam. Pa kako ste se odlučili da upišete ovu radionicu za odrasle? Pa želja da budem aktivna, da isprobam i ono što nisam uspela u životu, jer sam bila u toku svog odrastanja i školovanja orijentisana ka prirodnim naukama, matematiku sam završila, ali sam od uvek volela umetnost, muziku, pokrete, balet i odlučila sam se jer hoću da budem aktivna. Ipak su to seniori, ali oni to odlično usvajaju, kopiraju i prate me. Ja sam jako zadovoljna. Dođem čak i mnogo umorna, pošto četvrtak je već pred četvrtkom, imamo te časove pred kraj nedelje, i mnogo obaveza i tokom dana, ali one mi tako nekako daju neku snagu i energiju i onako lepo se družimo i možda kažem napravimo neki javni čas da pozovemo njihovu decu, njihove unuke da malo dođu da vide kako to njihove bake. Znači, lepo se snalaze, iako su to sve dame, uglavnom preko 60 godina. Jesu, uglavnom su preko 60, imamo i neke dame koje imaju i preko 70 godina, ali zaista toliko nekako neke pozitivne energije, te neke želje da nešto novo nauče, da igraju. Mislim da je to ono što je najvažnije bilo koje, da ste uzrasta, odnosno za bilo koje dobro.